U Kancelariji za mlade u Staroj Pazovi živahno je i u toku leta, jer zajedno sa Centrom za kulturu i Narodnom bibliotekom Dositej Obradović pripremaju koncert mladih talenata. Dosadašnja 4 koncerta su pokazala da mladih talenata ima i da im treba dati prostora. Evo i sada dolaze zaista neki novi mladi ljudi za koje možda čak i nismo znali da su toliko aktivni. Jer su sad možda skupili hrabrosti ili prosto, ajde sad, koji god je razlog, nam je jako drago da će nam pokazati ono što znaju, mislim, da sviraju i koliko su talentovani. I kada je cela ova priča krenula prošle godine u januaru, nekako smo i mi možda sami bili skeptični kako će to sve da izglede, onda smo tek sad, kako vreme odmiče, shvatili da u stvari ima jako, jako puno mladih ljudi, žao mi je što ih nema još i više. Jer znamo da ima još dosta mladih ljudi koji se bave neformalnom muzikom i žao mi je što možda nisu u mogućnosti ili možda nisu dovoljno zainteresovani da se pojave na ovim koncertima, ali čini mi se da sve ide u nekom dobrom pravcu, tako da evo sad u subotu od 4 solista, opet to naravno od ozbiljne muzike, klasične, solo pevanja, do naravno akustične, pop rock muzike, do opet nekog heavy metala i svega ostalog. Mnogi su se već prijavili, a Milicu Dabić smo zatekli upravo pri razgovoru sa organizatorima. Volim muziku, volim scenu, volim ljude. Nekako sviđa mi se da cela ta energija koja muzika zrači i koja na neki način muzikom se prenosi neka određena poruka ljudima. To je jednostavno neka kao komunikacija, ali neverbalna, neka reči jednostavno nisu dovoljne da bi se opisala emocija i mislim da se to muzikom najbolje prenosi. Učesnici sami kreiraju program, predstavit će se sa onim što najviše vole, a najbolje znaju da izvedu. Ulaz je besplatan, tako da se očekuje i brojna publika, a možda i neki novi talenti koji odluče da se predstave javnosti možda već na sljedećem koncertu koji će biti u avgustu.